Dobrodošli u Bakinu kuhinju. Danas spremamo lepinje. Lepinje na žici. Kako to baka sprema? Posjetite Bakin kanal ili odgledajte Bakin video i naučite. Kanal Bakine kuhinje, dobrodošli. Danas idemo sa mešanje. Napravit ćemo lepinje na žici. Pokazat ću vam kako možete napraviti zaista sjajne lepinje za vrlo kratko vreme. Možete ih koristiti da nešto ubacite unutra, neki ćevap, neku pjesku, neku kobaju, već šta želite. A može i kajmaka, zašto da ne. Vrući lepine sa kajmakom, a? Šta kažete? To je podsjećeno na moje detinjstvo i zaista je to sjajno. Eto, da se podsjetimo na sve to, za čas ćemo napraviti te lepine. Za to će vam biti potrebno oko 200 litra mlakoga mleka ili mlake vode. Jedna mala kockica 10 grama kvasa, jedna kašica šećera, malo soli, malo ulja i potrebno je malo brašna da zamesimo, ne mnogo tvrdo testo, to neće više otići od 350 grama brašna. E, idemo za čas to uraditi. Evo, ja sam kvasac potopila da mi se rastopi i stavila sam šećer. Sad ću odmah ulje i brašno i so i zamesit ću to. Ostavit ćemo malo to da odmori, jedno 15 minuta, pa ćemo razviti naše fine lepinje. Idemo. A šta sad? Šta ono baka kaže? Moj deka, on uvijek kad završim tako to predstavljanje, on kaže, on ovako uzme. Da ne zaboravim da kažem keceljice, pa ne, neću. Znači, keceljice oko struka i idemo. Zna se, to su bakine reči koje morate zaista zapamtiti i utuvati u svoju tu glavicu. Pričam vam za vaše dobro. Krećemo. Osmeh, volja i uradit ćemo ovaj lep recept. Vidjet ćete, bit ćete oduševili.
Držimo rednu na 220 stepeni. Dok nam se rena ugreje, držat ćemo ovo ovako na žici pokriveno. Čim se ugreje, idemo u rednu. Peći ćemo jedno 15 do 20 minuta. Posle 15 minuta, evo, one su se, sad samo malo da se, kao perce su. Jao, kako je to lagano. A kako je to mekano. Fantazija. Fantazija od recept. Ja, kao perca su. Vidi, kao perca. Ovo možemo da bacamo kao disk. E, ne bi sad više, još su vrući. O, eto, ujede me. Probajte. Probajte, napravite. I ne vidim što, nadam se da sad ovako vidite, a napravite i uživajte sa ovakvim lepinjama, zaista je sjajno. Možete napraviti više komada, ne morate na žici, možete izvrnuti pleh pa odozgo poređati, sjajne su. Tako se oduševljavam tim kiselim testom, a može se sve i svašta napraviti. Eto, još jednog lepog recepta, još jednog lepog druženja. Volimo vas i ljubimo odavde do neba, do zvezda i do Boga. Čujemo se sutra ujutru. Dotle, prijavite se ukoliko želite, ne košta ništa, i pišite baki komentare, a kako vam se dopada recept. Čujemo se ujutro, znači u 8 sati daš. Hvala za današnje druženje. Ja i djeki idemo sad da ručamo kupus sa svojim rebarcima. Sam ima da puca za ušima. Nisam ovoga puta pravila proju. Eto, napravila sam ove divne vruće lepinje. Kako je to mekano. Vrh vrhova. A da zavirimo malo u bakinu šerpu, da vidimo šta se to kuva. Kiseo kupus, to sam vam pokazala 100 puta, ukoliko baš budemo morali, napravit ćemo još jedan recept. Znači malo suvih rebara, malo mesa ovoga svinjskoga od vrata. Stavite malo alevu papriku, slatku, malo ljutu, jednu dobru kašiku masti, lorov list. I kažem, nemojte zaboraviti i neko zrno bibera, nalijemo vodom i to se sad krčka. Ništa više ne treba dodavati, dok se kupus ne, jedino malo ako baš ugri, možda malo dodati još vode. Eto vam još jedan recept. Kupus normalno, ako je prekiseo, isperite ga, ovaj kupus bio fantastičan, taman je počeo da krcka nakon. Baš se fino taman ukiselija.